U Pirotu je održan tradicionalni jesenji kros koji je okupio više od 2000 učesnika. Mnogo volim da trčim i sretna sam što sam pobedila. Da li svaki godin učestvuješ na krosu? Da. Osvojio si prvo mjesto. Kaži mi koliko si srećan i koliko voliš da trčiš? Mnogo sam srećan i mnogo volim da trčim. I dolaziš i sljedeće godine? Da. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić uručio je diplome i medalje pobednicima jesenjeg krosa. Pa veoma je važno da se deca bave sportom. Danas kada su pre svega deca individue, čini mi se da ih jedino sport uči da budu u timskom duhu, da mogu da deluju kolektivno, a sa druge strane veoma je bitno da osete i ukus pobjede i ukus poraza. Koordinatorka Saveza za školski sport Miroslava Đorđević rekla je da je važno da se što više pirotske dece bavi sportom da bi osjetili čari sportskog duha. Meni je jako drago da su se djeca odazvala u velikom broju, pogotovo sa obzirom na činjenicu da prošle godine zbog korone nismo organizovali, ove godine smo se potrudili da baš djecu pozovemo da dođu zbog toga u što većem broju. Kros je tradicionalna manifestacija za naš grad. Ja kad sam bila mala uvek pamtim školu i detinjstvo po jesenjem i prolećnom krosu, tako da mi je jako drago što tu tradiciju nastavljamo. Mnogo je sportskih terena i klubova u Pirotu, a lokalna samouprava će u narednom periodu omogućiti djeci da se bave sportom, jer Pirot jeste mlad grad, rekao je gradonačelnik Vasić. Organizator jesenjeg krosa je Savez za školski sport.